Savremena gimnazija, stvarno drugačija, najsavremenije Cambridge obrazovanje u Srbiji. Golf treniram već 7 godina. Član sam juniorskog nacionalnog tima. Moj najveći uspeh jeste 3. mesto u nacionalnoj kategoriji na otvorenom prvenstvu Srbije. Učestvovala sam takođe na kampu perspektivnih sportista, na sajmu sporta sam prezentovala golf i pokazivala drugim ljudima kako se igra golf. Golf mi je pre svega prvo donao da imam više koncentracije. Sam imala problem sa koncentracijom. Nisam mogla, na primjer, da se usredsredim prvo za učenje i sve ostalo. I onda sam počela da treniram golf i to me nekako više sam počela da se fokusiram na stvari koje radim. Golf traži vreme i strpljenje. Treninzi nam traju 3 do 4 sata, a kad imamo turnire, oni nam traju 3 dana. Moramo da ustajemo jako rano, da dođemo sat vremena pre nego što počinje turnir da se zagrejemo. Nakon toga turnir idemo 18 rupa, pošto mi na našem terenu imamo samo 9. Onda idemo 2 kruga po 9 rupa. Jedan krug traje od 2 do 2,5 sata, što znači da kada završimo turnir to možda traje 4,5-5 sati. Postoje predrasude da je golf takođe i više muški sport nego što je ženski, zato što više muškaraca trenira golf, više se na televiziji, na sport klubu golfu se više prikazuju muška takmičenja i više su aktuelna, ali to ne znači da je ženski golf zapostavljen. Ima takođe i ženskih takmičenja, ali su manja. Najveća podrška mi je naravno porodica i prijatelji. Takođe, pored porodice i prijatelja, u susret mi uvek izlazi Savremena gimnazija. Nastavnici Savremene gimnazije mi mnogo pomažu i uvek mi izađu u susret kada nešto ne uspem da naučim i odlažem i za sledeći čas ili za sledeću nedelju. I uvek mi daju vreme, kažu mi kada god ti uspeš da naučiš, ti nam se javi, napiši na mail. I tako da mi baš dosta izlaze u susret i to mi puno znači. Golf bih preporučila svima koji imaju problem sa koncentracijom, koji imaju problem sa fokusom da nešto završe, da nešto detaljno urade i takođe ljudima koji imaju problema, mislim, sa stresom, koji su na dnevnom nivou imaju dosta stresova. Planovi za budućnost su mi da odem na Young Masters turnir koji je za decu do 16 godina. Takođe drugi plan mi je da odem na European Team Shield. To je najveće takmičenje za ženski nacionalni tim i tu bih voljela da se plasiram. Tako da to su neka 2 plana.